Nećeš se ti više. Meni šepuriti, ja ti rekao. Kad bih ja tebe pričao šta sam sve mogao biti, ne bi mi vjerovao. Omisli đavola. No, ko će se trpat kad ima bržik? Zamotaj komot. Nego znaš kako ti uživa. Propušti, danas propušti. Šut, eba bar daš i džesi, Maja. Sve se vrćeš nazad. E, pogledaj, molim te. Ovo sam ja u vojsku. Mlad. Tako mi Bog, ako bih si ja na ovu sliku poznao da je neđe nađen, Gospod me ubio. Evo, ja svak bi rekao mornar, a ono ja, Ako bi sad za mene rekao da sam bio mornar? Nikad, a nikad. A jesi nekad bio na more? Ono ti je gajo da se iznenadiš. Ono ti je ovako, kako da ti ga opišem, ono je... Evo ko kad nebo pane. Evo, recimo da pane. Pomisli, đavo. E, pane nebo, što je nemoguće, a ti na brod plovi. I sve ti se čini dovati zvijezd. Ma kak, ma ne možeš dovati. Plovio, ne plovio, ona je tuđe. Pomisli, đavo. A nije to ništa, no kad dođeš na osustvo. Ko je stigo, morna. Znaš li ti šta to znači? Svi te zagledaju. Uniforma plava, pa na pruge. Slušaj kako da ti reče, stigo brod u selo. Uniforma plava, ne žao ti je svući. Gdje god uiđeš, ne daj ti izić. No šuru, malina, rakija, kao. A milo je znaš s mornarom pričati. A vide oni da sam to ja. A vide, vide džao. Pokojna grana šaže po 50 puta da se iznenadi. A ove kaže morna. E, i što sam ja činio? Prolazio krajnji, a milo njoj, a milo, slušaj, milo i mene. E, a ti moj gaje, mene pleće vojni rok, ko rukom o ruku. E, bar da sam snijevo, pa ni pojada. No, bilo na javu. E, bilo oči mi sve djeca trčala za mnom. Ja, mornar ti je sreće. A sada ja ko nijesam. E, teško se tu snaći, pravo da ti rečem. Ti ga je zaspuo. Pi, Boga ti jebem kako brzo zaspeš. A divna domaćina vatrom sagorio. E, vatrom sagorio. Upamti, đede, više jednom. Utuvi, nako nećeš da šenem. Viljuška se drži u lijevu ruku. U koju ruku, kada? A da u lijevu. Imaš li lijevu, đede? Imam je šineđe. E pa je tu nju se drži. Pa to je propis za ove te nemaju desnu. Ču za one te nemaju desnu. E pogle što me snađe. I moje, ne moje. Viljuška se drži u lijevu ruku. Ne drži, brate, bogome. Ja koga goj poznavam, svak drži u desnu. Okle neće držat, ne jedu po knjizi. Eto, može biti. A zar ima knjiga u koju se drži? Ima. Evo. Evo ići. No, baš da vidim. Piše časti mi. I ako je ovo tačno vidio, onda sam ja, znači, dosljen bio u prekršaj. Velim ti ja zaluđede da si u prekršaj. Ali kako to kad ja s desnom pišem? Ma piši ti kojom hoćeš, a kad vidne ručak ima da je držiš u lijevu ruku. Samo polako, brate. Ajde. Evo,
da prodam. Uzmem je ovako u lijevu ruku. Po propisu, jel? Eto, taman, tako ođete. Pa onda, kad krenem put kumpijera ili mesa da ih nabodem, onda preturim viljušku u desno. Samo probaj. E, samo još to probaj. Ubošću se ovako, jadna, mogu se nagraditi. Nećeš, ne boj se. Prinosi polako. Morat ću časti mi. A u koju će ruku držati ovi ostali iz sela? Svaki u lijevu. A dolazi li gost u pancir košulju? A što pancir košulju? A kako šta? Ako dođe bežnje, vrtati se neće. Neće, vala, ništa me ne gledaj. Kad ga skole, oni vuci s viljuškama, ostra će umrijeti. A još kad ga jole na nišani, a pogrešno gleda, puštit će mu srce. Ne zebi ti oko toga i ne vodi vas na tuđu brigu. Savladat će oni. Pa ti ja to velim, ja na cikru tim neće. Lako je mene za druge, no nije za tebe. Slušaj, djede molim te, kad iznesem supu na stav, nemoj da srčeš na onaj tvoj način, kumim te Bog. Volim kad mi je vruć. A ako ti brani, jedi je ti vruću, ali nemoj da srčeš. Što, ima li taj propis? No, što ono ima? Znaš šta, Vido, po tim tvojim propisima ja sam za zatvor. Čudo je da je vruću supu, a da je ne srčem. A što se tome čudiš, jadan, mnogi to umiju. E, jebem ti gosta i koga izmisli. A stani. Eto, kad veliš da si bio tu, onda si bio. Ma da se mene učinjelo da sam te snijevu. Bogu mi je to tebe u neku ruku svejedno. Ti si zbrko sanijavu. Isto ti ga dođe. Pa kako isto? Pa ti si gadan nasan. Što me snijeva, sanja nešto ljepše. Čuv ja gadan nasan. Jesi na grđe. Kad goj te snijevam za studni. Kosti mi o zebu. Pirni malo u tu vatru, prođaraj. A neće za studnje. Nego slušaj, vrnuo sam se da ti rečem. Stiže mi gos u kuću. E, to drug iz Mornarice. E, evo ovi sasnike. Zove se red. E, evo ga. U treći red, viš. Sedmi iz desne, ovo mu je glava. Zove se Relja. E, pa činimo ručak povodom njega. Te računaj da si pozvat. Onda u dva. Znači u dva? Tačno u dva, nemoj da zadocniš. E, sad, kako da ti rečem? A vida ko vida. E, sad, ona bi taj ručak malo nako da unačini. Zna, radi gost. I treba ga unačinit. Red je. A ima pravo, Boga mi treba. E, pravo veliš. Nego... Pa dođi obavezno, nemoj da ne dođe. A gdje ja da ne dođe? E, onog ja sam. Lako, djede. Nastav će biti dva pljata. Samo dva pljata na tolike goste. Šta samo dva pljata na tolike goste? Pred svakoga će biti dva pljata. I to jedan plitki i jedan duboki. A plitki je lezerni. O, ljudi moji. On će me izluđit. Zbog njega ću ležat na nerno. I ja zbog tebe. Ču plitki je lezerni. O, kako ne moš ovarisat. To ti je propis. Kad je gos u kuću, onda se pred svakog ture dva pljata. I to jedan plitki, jedan duboki.
Pa i Novica nam je bio u goste, pa je pred svakoga bio samo po jedan pljat. Novica nije gos. E, on si Roma misli da jes. E, neka misli šta hoće. Znači, kada je gos u kuću, pred svakoga se ture dva pljata. I to jedan na drugi. E, vala, vidi, to ti ne vjerujem. Aman čovječe, ture se baš vako, jedan na drugi, e ovako, e. Pa se iz prvog srče supa, a iz drugog jede meso. Ili ti sad jasno, iz prvog supa, iz drugog meso. Ma dobro, sve je mene jasno, sve. A šta ti sad nije jasno, kumim te svevišnji. Ma nije mi jasno kako ću dokučiti meso iz ovoga donjega pljata kad je pokriveno gornjim. A da makneš ovi gornji, džede, makneš ga. A sama li bojim se prosuću supu? A posrčeš je prvo. Kako kad mi ti ne daš? Ako ja ovijek dana ne završim u bolnicu, neće niko. Hoću i ja. Tu se ti ništa ne šekiraj. No, se bojim da ćemo i tamo biti blizu. Kuj ćeš sad? Stani. Ne stani, Bogu mi, brate. Ostavi ga, ženo Boža! Pušti ga na mir! Da ga puštim na mir? A da on će sve pobrkat. Sve će ih isflekat. E, neće, valjda. E, neće. On svaku treću sipa na čovjeka. Pripazit će zeru. Oće, tamanko što je pazio kad je jeo spokojni mirom. A što baš su fino jeli? E, fino. Sipo džedna mira, miro na džeda, ljepota Božija. Evo mi puće drugče. E, daj, veliki Bože, daj, veliki Bože, da mi nos ne kida. E, jedino me strah da će mene iz inata nadrobit ljeba u supu. Da me stidi, žede. Pa što fali ako nadrobi? A kako što fali, blago je. To je čovjek iz svijeta. Zna on što je kultura i način. Zna on što je običaj i red. A kaki je red nadrobiti ljeba u supu? Hajde, reci. E, ne znam, života mi. Znaš, znaš. Ne može se vas vijek kako koće. Ne jede se šta kome na um paneno po protokolu. Slušaj, Vido. Da ja tebe rečem. Najbolje bi bilo da mi sami čovjekom ručamo. A znaš kakvi su ljudi u selu. Teško im prionjaju novosti. Prionuće, prionuće. No jesi li Gaju reka kakvi ručak činimo? E ne tako mi Boga. A idemo reći, ne bi mi vjerovalo. A isto si mu trebao reći, bolje je da zna. E nije sam siguran. Gdje nabavi tu knjigu imena ti Božeg? Zajmila od sestre, njoj mužu zona dar. A je li? 100% planira ubistvo. Što veliš, Blagoj? O, ništa, ništa. A ja nešto ovako zas. Boga mi će i biti dosta ranjenik, ako si je stvarno pročitala. Oće kunem ti se. Pročitaj ti što sve svijet jede, pa onda tandaraj. U svaku knjigu glavna ličnost gine na kraj. A vođe će sve selo poginut na sami početak. Nećo saj, Blagoje, nećo saj. E, nećo sam, Bogomi. I znaš kakav će trka po kući nastat kad uždiješ palačinke. E, ne smije mislit. E, trčo ti, manit da Bog da. To je poslastica. Samo da uspije. E, uspjet će, ne boj se. Ako ti pola ne ugasi, e, ovo mi okini. Jedino će i oko na njih pripuši cingar. Gdje goj vidi vatru, a ono zme ogarak. Ostavi se tijek priča. No, već kad pomenu Joka, skokni do njega, pa mu reći nek dođe. A isto nemoj puno traja, treba da šenemo kredenac. E, ovi će kredenac postati auto. A kako sad auto? Kako? Koji svako drugo? Koliko ga vozamo, mora napredovat. Ajde, ajde, ide mi vrijeme. Vidiš da od rabote ne znam kud bi prije. Djale, odo. Slušaj, ako džeda sretneš, reci mu nek dođe.
ne šljenula. O, šta očini? O, išćovija vida. Opa, opa, opa. Odneće joj šemšir. E, moj blagolje, divno li te oženik? Kuku ti u kuću. Pogle, uvještila. Jesi vidio? Mora pravo ići. A se okrene, gotovo, odletio je šenšijer. Ček, ček, ček. Upa, neće, neće da ti provrata ni do Bog, da nam nos okine. E, moj Blagoje, šta ćete još snaći? Nosi knjigu na glavu imenom Božijeg. Ne bi govo će drugo rekao ga, jel, nakon ođe u tvoju kuću, a Boga bi kod nas izgleda pošlo sve ni za stranu. Iz kakvu stranu? Evo, iz vlaku, sad kad ispričam, šta nas je sve snašlo? Nećeš mi, bojim se, vjerovat. Oću tebe, vala. E, pa vidjet ćemo, voli. Bogo ti, Gajo, reci mi, je li izišla moda da žene nose knjigu na vrh glave? Knjigu na vrh glave? E. Ne da ja znam. Zna da nose šemšir. Znam, ja za šemšir, brate, no te pitam, za knjigu, brate. Pravo da ti reče, to nijesam čuo. Pa ti onda ne pratiš modu? Ne ja, do duše. Ma to za knjigu manje više, no slušaj ga. Dolazi na ukuću naki gost. Pa otkako se spomenulo da nam dolazi, zaspati na mogu. Ne slušaj djavoljuka. To ne može za Boga. Če, što? Pa dobro, još i diše, jada. A znaš li ti, otkako svane, pa dokle mrkne, vida stalno čita naka upustva i propise s kojom se rukom šta jede. Veli da joj neki dam nos pred gostom, pa me prosto zbrkala, brat. Veli, ima naki jela, pa se jedu s lijevom, a neka je opet s desnom rukom, zamisli. Neka s lijevom, a neka s desnom rukom. Veli svega mi. I sve sam to u glavu zapisivo. I slušaj ga joj. Sabro sam ako. Da nije te crne supe. Desnu ruku ne moraš imat. Bogovi te ja slabo šta shvatam. A nije ti niče da Bogovi. A na mene se Gajo, brate mili, navadila više, no na Blagoja, pa više. Evo 10 dana stalno trči za mnom i stalno viče kako pitu treba sjeći nožem i viljuškom, pomisli. Koga treba sjeći nožem i viljuškom? Kako koga? Pa pitu vili. Čekaj, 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 djede. Kako se pita, može sjeći nožem i viljuškom? Ona se okliza. Pa ne zna, Bogu mi daju. Ako nije, jedno drži pitu, a drugo je reže. A što znam? Ako je tako, onda treba u svakog držati jednog pomoćnika. Treba, života mi. Čuješ djavola? E, Bogu mi djede, ako je to tako, javi na taj ručak neću. Ništa mi ne gledaj.
Ko će učit u ove godine kako se šta jedi? Eta ti, kaki si ti čovjek? Iznade za minut. A ja došao kod tebe ka kod svoga da ti se žali, a ti odmah tako. I slušaj, Gajo, ne dođeš li, vida će znati da sam je ja špio, pa sad saberi olje. Pušti ti to, dok mi tu treba sjeći nožem i biljuškom, ako zna što još ima. A dobro, reći ću ti ja, brat, samo evo da zamotam. Valjaju li te kartice, vidimo? Valjaju. Tanki jesu. To sam ih ja išekao. A to kod toga ruška, Gajo, tu ti je najglavnije da znaš koristiti ešcaj. A šta ti je to ešcaj? Ešcaj je... Jedino to ne znam, pa znam da ćemo s njim jesti. Mene su blago je kad sam služio vojsku zvali za kapetana prve klase da se mobiliše. I to da preskočim podoficirski čin. No nešćeg taj minut zakoči me neki đavo. A pričao si mi. A jesam sigurno. A vidiš, da sam to privatio, danas bi bio kapetan prve klase, imao stan i balkon koji dade drugih. No nešto ne dade. Sve si mi to pričao. Jesam sigurno. Samo mi... Ovi sad, ostanate dan. Vidi u posvetu. Pogledaj posvetu koju gledaš kroz prozor. Ja za tobom. Pa gledaj će gleda. Kazi ti gdje gledaš. Biće mi lakše. Je li divna posveta? A kako nije divna, Joko, sao gravirana. Ja rekao dođo ti, rečem stiže mi gos. A jesam li ti pričao... Kako mi spremiše Maricu upošen. Jesi, pričao si mi. Jesam sigurno. E, spremiše mi Maricu upošetu koda neće. A mene dadoše čin. A to ti je ovako upoverenje koda gladno pošalješ mazanicu i na nju napišeš nemoj jes. Kako zamrko smo, zaboraviki čin i vojsku i sve živo. E, ne čudim se Bogomi. Joko, ja rekao dođo. E, spilja, kad je već spomenuo ga. Je li bila pred kuću kad si dolazio? Nijesam je vidio. E, noga mi ti ja, bez nje, nijesam ješ zabrka kavu. Ama ne treba kava, no me samo pušti da te na ručak zovne. Zvaćeš, samo da je vikne. Zvaćeš, samo da je vikne. Gdje će gleda kad bitne ručak, ne smije mislit. E, ništa me, mila sestro, ne pitaj. Ne znam gdje mi je glava. Dolazi i zove Blagoja na more da živi. Dava mu posao i stan. E, prosto sam se splela. Da ti turim zeru ton. Ela, ela. Ja rekog, nije zgoreg da ti se na ruku nađem. Na kakvu ruku? E, nema pola onijeg stvari, te ide u recepat. Kaki će mi kolač ispanut? To Bog jedini zna. Davam mu stan. Znaš li ti šta znači stan? Veliko Boga mi. E, nema pola onijeg stvari, te ide u recepat. U recepat piše... Kokosovo brašno. Okle, ođe kokosovo brašno. U radnji su me gledali kada sam šenula. Stojan me tri put pitao, kako brašno. Prosto me pomeo. E, da vidiš kake sam savlete uzela. Ne moš vjerovat. Greota ih trošit. Kuku mene. Nije ih ni da Bog u kartice pretvorio. I kuku, gdje mi sagore nake savlete. E, doći će on meni. Doći će. A je li rano što danas činimo flizuru, će li izdržat?
Čuo će li izdržat? E? No šta će? Samo nemoj mlogo u noć na glavu ležat. Neću, neću. Kuće sa! Ajde, kuće sa! Odok do kuće, odmah ću ja vrnuti, samo da nešto provjerim. A ti mi tu u komoto sašim. Dođeš da mi pričaš, pa odi. Ama vrnut ću se, Gajo, samo nešto da provjerim, nešto me gorica, brate. Bogu ti, Gajo. Bili ti puštio tvoju Stojanku u svijet s knjigom na glavu? Ne, ja, Bogu mi ni pod ruku. Ne, e pa tako i treba. E, ti si pravi čovjek. E, sačekaj me ti tu, sad ću ja golicalo me nešto, samo da provjerim, brzo ću se vrnuti. Brzo, brzo ću se vrnuti, a ti tu, zjeru, ospavaj, ospavaj, ajde. Nema je časti mi, ne mogu je naći. Ama ne treba kava, Joko. Samo me puštiti dok ja rečem što dođu. Kako ne treba, kad se mene srče. E, to je već drugo. Upamti. Ovi drug, ti sam ti o njemu pričao, ovi iz Mornarice. Stižem iz jutra u goste, pa činimo ručak povodom toga, te te zovem da dođeš. Doću obavezno. I računaj, ja ću da dignem zdravicu. I onda ćemo početi brzo jesti. Nego slušaj, vi da za taj ručak gotovi panaka posebna jela, pa da znaš. Sa mnom ti je bar lako. Ja jedem po vojnički. E, u tom je muka. Blagoje! Srećna ti selidba, Blagoje! Ha? Rekog, sretna ti selidba! Pa kaka selidba? Bogle, molim te što se pravi. Prkljaju na more. Dobiva posao, stan, pa taj. Ko dobiva posao, stan? Šta pričaš? Kako ko? Pa sve mi je Vida rekla. Veli, dolazi Relja i zove te da na more živiš. Zove? He. Pa zove, zove, kako ne zove. E, sad je gotovo. Puko glas u selu. Upamti, Joko, ručak otpočinje u dva, pa nemoj da ne dođeš. Čekaj, čoveče, da postrčeš kavu. Drugi put ću, znaš kako, iljadu poslova. Ona je požućila. A kad sam od kuće krenuo, bila je crna. Šta se ovo s njom dešava? Da je nije uvatila jesen. Ček da upamtim. Sad je žuta. Kaka će biti kad se vrnem, ne smijem Bogu mi ni misliti. Žuta života mi. Daju, pomisli. Vida požućela. Kako požućela?
Kako požućen? A šta pričaš? Što kako? Potpuno je požućen. Ti si djede vidio nakon drugu ženu. Misliš? Ne misli, no znam. Može biti, Bogu mi da sam promašio kuću. Marija sam gajo svega mi. Požućela je imenom i Bože. A možda ona svaki put požuti kad ja iziđem. Ko zna je. Jes, nema prečeg posla. Nute kartice. A to ne spominje. A dopadaju ti se, a? Dopadaju, do mirišu. A to malo na kolonsku vodu. Eh, sad mi pričaj šta me još tamo čeka. Da znam. Polako, brate, polako. Znaš šta, Gajo? Moraš mi vjerovati, potpuno je požućala. Eto, vjerujem. Eto, tako, obrati. A gotovi li ručak? Blagoje! O, Blagoje! Stani, đavole, pušti ih dušu da te stine. Ti ko da si naglu? A nešto se zamisli. Znaš šta mi pade na... Taj gos što stiže, sigurno je čovjek od položaja. A ja mislim da jes. E, fino. Taman da naše Lazar učini da dobije stan. Kako da mu učini kad ga ne poznava? A sve mu ti ispričaj. Znaš kako, ja ne volim nikoga da molim. Nezgodno je, Joko, čovjek mi prvi put dolazi u kuću pa da mu objašnjam za Lazare. Stvarno je nezgodno. Ne moraš, brate, ne moraš. I sjede govore što ti pitak. Pogled naljuti se. Još se on naljuti. Džabe pričaš. To ne može biti. Tako jelo nema. Ama ima, Gajo, ima. Ono se zove plamen palačinke. Pa ko će to jesti? Bogo mi ih ona za nas sprema. A baš gore. Ne da gore, no plamte. E, Bogo mi nek plamte. Ja ih jesti neću, a i guždije ja ću oskočiti. Ču, molim te, te viljuška ulijev u ruku, te pljat na pljat, pa ko će to pamtiti? I na kraju kao poslasica skuvaš jezik. Znači, nećeš doći. Doći ću, rekao sam. Djavola ćeš ti doći. Do plačinka je i bilo nekako, a sad vidim da nećeš. Ima li još kakvije čuda, da znam? Pa ima, ali ostala su manja. A gori li još ta nakon palačinke? E, pa ne znam, pravo da ti rečem. Ali za svaki slučaj ti nemoj provjeravati. I veliš... Da dođem. Kako god hoćeš. Ako ne dođeš, Gajo, sve će se to mene na vrat natoriti. E pa, fin mi je izbor. A pričaj za i ostala čuda. Jer preko ovoga vala nema ništa. Nako ne izmisliš. Ivena, govori da ga pita. Nijesam, vala. Ne, ti nijesi. E kako se insan brzo vazigne, bože, bože. Nije mu ni čudo. Brzo će da seli. Pa nek seli, ja neću. E, Bogo mi on i oći. Štricni malo jezik, znam ja šta ti pričaš. Omače mi se. Boga, neko tuždijem to lamom u glavu i ti ćeš selit. Neću više kamenit. Vidjet ćemo, voli. Ne znam. E, sad je gotovo. Vidi ti vala po očima da nećeš doći. Evo, po očima. Moraš priznati, malo je nezgodno.
A ma izdrži ta dva sata radi mene, pa da sjediš na čijodu. Znači, da upamti. Jela. Napuni će koku. Hoće. I kad je napuni, onda će zašiti. Koga će zašiti? Koga? Pa kokoš će zašiti. Kad sam bio prvog rata, počele šiti. Još ako mi kažeš da je na mašinu, tačno ću se napit. I zovi sto. A čega sam sadi, što ti pričam, brate? Ja prvog rata, a vi da šije kokoš za ručak. Brzo, šnjome kod doktora, ona je šenula. Ma nije šenula, kaj, ono sve čita iz knjige. A je li to kurs za krojače? Kakve krojače? Pa to je knjiga za gospodska jela. I gospodsko jelo za šivena koku. Gospodsko, vjeruj mi. A ima li kroj? Ma neće, ali kakvi kroj? Idem ja da vidim ima li još kakije novosti. Pa, a šta saznam, evo mene nazad. Nemoj mi više ništa pričati, ovo je mnogo. E, Gaju, i neka ti to. No, sve na nju vino siplje. Ma neka sipa, djete. Što se mene pričaš? Ko će sad zaspat kod iljadu čuda? Pa dobro, ženo Boža, šta ti je, šta činiš, šta pričaš? Jesi pri sebi? Malo mi je što će ljudi pomisli da smo poavetali na te tvoje knjige, no kuj ti nam pare da pričaš, e ćemo selit. Jesi normalna? Možda i oćemo, to se nikad ne zna. E zna se, to nećemo selit. Ispanuću lažu. Potrudi se ti da se maknemo, neđe. Pa nećeš ispanut. A je li? Jes, Blagoje, jes. Znači tako? Taman tako. E što ću kad dje čuje? E, da je meni da se maknem iz ovog neviđela da me svijet vidi. Pa neka misli što kojo će. O, ona bi selila. Selit će vida, pa misli šta hoćeš. Vido kukao. E? Ko te to krečio? Ču krečio. To sam ja Zerutona udarila. A nijesi no valjak. To su pramenovi, oni se izvlače. A nijesi mi rekao kako ti se čini moja nova flizura. E, divna je flizura, ko bokal na glavu. Rašešljaj to, jadno, za cenu ćeš goste. Uredi se i ti jednom, kojim sam, vakat je, Bogumi. Što da činim kad dje dozna? Ču, što da činiš? Ako bude stio, nek ide s nama. Gospodne, ubio te se, ona neće počet brzo pakovat. Mogli su vako da kleknu i opet im došao nebik. Pozivat je Svetomir na malo jača mjesta. No više ručko je, pa nije trčo. E kako da im dođem kad si okom ne zborim? Ajde, reći kako. Bilo bi neskudno. E mi je pred nekim drugim kazao kako mi sad docni kako ostaje nako pred Jovanom, lakše bi mi bilo, no našo tačno pred njim. A ti ideš, a? Ako znam, sad se nemako kakve sam sreće. Na taj ručak, baš ću se ispeći. Što će se ispeći? Puvaj u supu. Puvaj u supu. Što će se ispeći? Eto, samo sam na njegovo da Blagoju preneseš vako. Svetomir bi došao, no si okom ne zbori. Pa stoga ne može. Tako prenesi, ne može zaboraviti. Neću. Odok sad. Do Mijajla, a ti tako prenesi. Kako se jede za šivena kokoš? Kako ga to ne pitak? Što reče Gaju? Nečuk? Ništa, ništa. Nešto za Asi. Šta mi će da ga pita? Ti ime nagod! Nijesam jadan. Jesi, spožita! Dobro, evo jesam. I kuj se ja zatrčala? Nije vala greda što si ga pitao. Kako nije greda? Sad će svak da zna da se ga moli. Ti ime nagod, ti niko drugi.
Šta sad da činim? Boga me, ako tuždi imamo čašu, znaće šta da činiš. E kako me nagovori. Neću moj zaspat. Nemoj misliti na to. Njoj glava ko škaf. Izvadi šta hoće. E, kuj ga pitak? Nemoj pređedom ni jedne. Bar dok ručak prođe. U Čikaru mi već 5 dana stoji put. Ali mi obeća da pređedom nećeš pominjati selidbu. Oću kad si zapo. Nego slušaj, da šenem ovaj kredenac svakomu ne valja. Moramo ga zanijeti. E, nevrozna kredenca ne može na mjesto. Ajde, pripomozi. Opa! Šetate kredenac, jeli? Dođe li dođe? E, fino. A da šta no fino? Stite bilo, pušiš mi sablete. A pripomozi mi! Poslije ćemo o tome, makni se nakon nećeš da šedneš na ovi kredenac. Ne cikaj ga, vidu šta će ako šede. On je ko dijete, morao bi ga vozat. No, povuci, povuci, blago je. Povuci, mrcu, gdje ti je snaga? Vuci, vuci za nas. E, pa šta ćeš? Svakog vuku zašto se dopušti. Blagoje, o Blagoje. Vrijeme je da ja i ti imamo jedan ozbiljni razgovor. Da nije što doznao. Slušaj, Blagoje. Izgleda da je s vidom gotovo. Ma šta gotovo? Umislila od knjige da je šemšir, pa je turi na glavu i ide. A nije djede nauči da ide. Šta uči? Da ide, čoveče. Aha. A doslen nije snala. E pa može biti, može biti. Može biti. Vas da u ovo doba spavaš, Gaju. A kako da spavam kod onijeg tvojeg čuda? Kad god se sjetim, u glavu me gađe. Ne smijem nikome reći kakvi sve jela ima. Misli će svijet da sam po avetu. Ja sam na njih naviknuo, pa se i ne čudim. Nego da ja tebe nešto pitam, Gaju. Ali pravo da mi rečeš. Reci mi, molim te. Je li tebe prodala snaja? Ko je li prodao? Snaja, veljo. Znaš li šta je snaja? Kako ne zna? Oda. A šta je fali? Ama ništa, no moja još ne ide. Veli Blago je sad uči da ide. Doslen nije znala. Ma daj, ne sprdaj se. Nego okle ti napolje. Nećeš mi vjerovati. Onda nemoj pričat. Pa neću, neću. No, kad sam ono od tebe pošao, dođi kući, kad tamo, Vida i Blagoje šetaju kredenac, pomisli. Može biti da će Boga mi provodati, ko zna. Slušaj, djede, da na mjesec selite, a ne na more. Ovo što činite, ovo je za priču. Ček. Pa ko to seli na more? Vi, znaju i djec. Pa tako. Pa zato se Vida zdala oko gosta. Aha. E pa da. E sad da te pitam. Drugi put ćeš, Galjo, drugi put. E, ako i kredenac proda, morat ću kod doktora. Slušaj, Blagoje, ovako bi voljela. S jedne strane spavaća soba, pa onda hodnik na G, pa primaća soba. E, samo da dođe šta ne dozna. Pa može i primaća.
Pogled Svetomir. Okle on vuda, za Boga. Nije bio 5 godina. Izmakni se, Vido, da te ne ugleda. Pomaga Bog, Vido! Rekog li ti, Vido, izmakni se. Što ću sad, morat ću ga svrnut. O Svetomire! Ej! Aj u kuću! A neće za ni da Bog proć. Vigno sam u trku. Neka, đavole, ne gori ništa. Svrni sekund. Ću li ga na ručak zvati? Pogle, on će ući. A znam da će ući, to te pitam, ću li ga na ručak zvati? E, tačno će ući. E, kako mi znaš, gdje je gusto? Ej, ti, Srele, prošao pore moje kuće da ne ulježeš. Krenuo do Mijajla, pare koguda je prečica. Jes, koko brda. Vido! No rakiju i tonu. A evo, vidiš, svani je kuće u rovaš. A Vida čini veliko spremanje, uprosti što je ovako. Ne smeta, ne smeta. Nego da ti oko toga ručka reče. Ne znam bi li došao. Pa ti procijeni. To je šutra, jel? Jes tamo šutra. Mogao bih doći. E vas da dobro došao. Reče mi Gajo da će Joko biti na ručak. Hoće. To je nezgodno. Ja s njime ne zborim. A nezgodno, Bogomi. Bogomi, ako on čuje da sam ja pozvat, on bi doći neće. Ti, Svele, dođi, pa ću ja s njim nekako. I računaj, ja ću da dignem zdravicu. A digni, vala, i ti. Odocnik, odocnik. Znači, vidimo se šutra u 2, Bože zdravlja. U 2. Daj, veliki Bože, nego čovječe ne popije rakiju. A snogu ću, Janju, snogu. Ajde, uzdraje. Nu, još jedno. A treća bi bila mnog. Aj. Odoh sad. Ajde uzdravi. Aj. Zvali ga ti na ručak. I ne ja. Ne ti. Što da ga zovem? Svele je pametan, on se sam pozove. Kako može tako? Lako, eto kako. Nego znaš i ti sad što je muka. Muka je što oni oko ne zbore, a bit će na ručak. Da ne zbore pre takijem gostom. E, bit će zlatno ako prođe s mirom. E, neće časti mi. Ne, ne. Ja toliki život posvetila za vaki događaj. Idi pa i gmiri. A koga da pomirim? Njih 2. Šti ja vedna? Njih ne može pomiriti radio Biogra čije sad tačni, a ne ja. E ti moraš. Mene samo mrtva. Šta veliš, djed? A tamo ni mrtva. Što veliš? Da ja u ovim godinama nosim kosti tamo pomoru. E nećete, kunem vi se, pa da turite 100 pljatova i to sve jedan na drugi. Ne, ne, nećete, Božja mi vjera. Odog ja da mirim ona 2, manje je opasno. Samo da znaš, za Lazara se zauzela malo viša ličnost. Vjerujem komotno. A evo da ti ponovim. Ako ne prizna da mu sad osni, shvati je priča u vjetar. On mora da zna da je od džepni i s posvetom u zadi. A i njegov je džepni i s posvetom u zadi. E, pa bi on po njoj da postane zakon.
čudnijeg zakona na sve strane, majko moje. Dobro. Što ću onda? Kako moći staduše kad rekog za Lazara se zauzela viša ličnost. Viđa li ti? Viđog. A do sutra ću smisli ko se zauzo. Blagoje! O, Blagoje! Pa ostavi me Vido nami, nek zbori ko s kim moće, nek čini što goj ko hoće, samo mene prođe, prođi me, molim te. Ne prođi, Boga mi moraš ih pomiriti. E, ne moram, Bogo mi. Sva je prilika, oni su različite vremenske zone. Tun, Bog ne pomaže. Kake kuko zone? Vremenske, Vide, znaš što su vremenske? Ne ja. Evo sada znaš što su ti Joko i Svetomir. Ko dva kontinenta. Džed. Eno ga u sobu, lego ljut, neće da ustane. E, znao sam, Bogo mi. E sve me vuda šeklo, koje će me čud od njega nać, pa lijepo ne smijem da pita. Eto ti. A ne selimo, djede, šta ti je, ne selimo. Ne selimo, grom ga gađa, to snijeva vide, ne selimo. Kuj ću da selim? Selite, selite. Tebe, žena, da pokaže Mars, ti bi se i tamo popeo na njega. Što se mene tiče, vama sretni put. Samo da znaš, ja ostajem vođe. A ti i ostaješ, jeli? Ostajem, sine, ostajem. Ostajem. Edo, e vi ostanite, a ja ću selit. To se jadan šekiraš. Nije mu ništa. Došlo mu zgodno da preskoči ručak. Može biti, Bogu mi. Može biti časti mi. Samo ne znam što mu iskoči nolika vatra. Nije mu iskočila. To je prirodna. Ču prirodna. Četere zgradi. Prirodna, a mene ugleda. Hej, šta je crna medicina za vas dvoje? Oda ja malo preko ću duvati u zraka. Znači, ti im se izvuko iz kuće. A šta ću, moram s nekim pričati. Pa ti ja najbliži. Svako čudo koje čuješ, zacukaš u mene. Pa ti si mi najmiliji, Gajo. Pa oće, ona je taka. Sve što naumi, to i ostvari. Nagovorit će ga svega mi da oceli. Pa šta će onda, brate mili? Neće valjda. Ah, ne, oni neće. A velike je mene koristi od toga tvoga, neće. A kuj da selim u ove godine, Gajo? A i opet, ne daj Bože, eno kakvi su nikakvi. A i opet, kud bi bež njih? Pa jes, kad insan umre u tuđi svijet, to je ko siroč. E pa jes, dobro vidiš. Zavisi samo ja na groblje, a tamo niko poznat. To bi bilo strašno, brat. Ajde da liježemo. Ovo ću šutra zorom, dockan je.
samo sam naljego da vi rečem da znate. Doće i Mijajlo. Hoće li Kiću? Za Kića ne znam, a Mijajlo će doći sigurno. E, Vido, muštuluk. Za Mijajla ti garantim da će Viduško držati u lijevu ruku. Neđe naučio. Nije Bogomino rođen ko ljevak. On je po tvojoj knjizi od gospodske loze. Cvele, nađi neđe malo mjesto pa sjedi, ajde. Ne bit da li ometa spremanje. Ajde, maki taj tigaj pa sjedi, ajde. Tu li taj tigaj nastal, zagliba gaće. Ma zagliba gaće, čovječe. Baci taj tigaj. Šta učinjeg, majko? Ma pođu, šta učinjeg? Ma baci tiganj! Vido! Vido! Daj malo vode, zagara Svele gaći. Trči Vido s vodom. Ma čekaj, Svele, ne diraj. Ne diraj, Svele, ne diraj. Nu, Svele, da vidi što učini. Svele, to se mora otkuvat. Mora. Mora, bo. Pa nije mi to nosove gaće, kuvaju po tri put, neđe. A gdje god dođem, turim nešto na njih, pa posle kuvaj, kuvaj. A oprosti sve, gati, nijesmo namjerno. A garavovi ti gani. E, svidio. E. Samo njih ti iskuvaj, neće se ništa pozna. Oću, oću, no, no su nas vas da zauzete še. U odok sad, u odok Bogu. E, aj. Ne diraj to usput. Što? Da ne dira? E, sad ćeš se nagrdit. E, dobro mi reče. Samo malo dočisti. Pogle, zagara se i po licu. Po licu? Vasigarav. Tako se slučajno. Boga mi sad je gotovo. A treba sadržati ruke u stijelo. Treba o života mi. Slušaj, Svele, a ja te zamolim da sutra si okom prozbori za ručak. Ma moraš me shvatit, gost mi je u kuću. Oću obraza mi vidvako. Ako navida sad po moje, ako ovako obrne skazanje. E, big mu Bogom ide se puta lakše glavu obrnu. Znači, ne pomaže. Aš vidio kako mi šedo ni tiganju krilu. Skoči, vala iznenada. Najde ću ja sad do Gaja, da dođemo u društvu. Ela, baš na ljezi. Hajde u zdravu. Hajde. Bogu mi će vidjeti, ovo bit baš svečani ručak. Sve miriše na to. Oće, kunem ti se. Dobro, Gaju, ko je kome došao da se žali? Ja tebe ili ti mene? A strah me, ispašću smiješan. Nećeš, oči, nećeš. Samo očiješ kokoš. Dobro, kad je ošijem, šta ima u nju? Pa kad je ošiješ, vidiš. Bože, čudna jedla. Pogledaj što učinjek. Au, Sveli, pa ti si vas gara. O, kod Blagoja. Da nijesi jeo palačink. Kak je palačink? Uzeo tigan, paš njim u krilu. Ošta ti gar po licu. Šti je dočisti. Gajo, đavole, što ne gledaš tako? Kako? Koji vazda? A što si zbečio? A nijesam, čini ti se. Upamti, naljeću šutru u jedan, da idemo zajedno. U Pantiću, zajedno. On je djede časti mi jeo palačinke, no neće da prizna. Pa i mene se čini da ih je oprobao. Aj sad misli malo. A kuj ga ne pitak, opeću li mlogu? Ako je po njemu, meši da nagrde. I ti divno tješiš.
Vido kukala, kako to spavaš? Uspravno, Blagoje. Tako treba da ne pušti flizura. I tako ćeš svu noć? Tako mora. Au. A da i to ne pišu u tvoju knjigu? A da i ti pročitaš, ne bi ti smetalo. Ništa me i ne fali ni lako. Ne znaš se ni upitat s ljudima, eto šta ti fali. Vas da prvo ruku pružiš čovjeku, pa tek onda ženi, a vođe piše treba obrnut. Da mi uviđe čovjek u kuće da pruži ruku ženi. Pa si javetna. Pa i ona je ušla. Jesa li s njim ide? E, mnogo li vremena treba da se ođe nešto promijeni. I nikako te ne mogu nagovorit da sutra za ručak da pečeš mese i kartole. Ne, Bože, sačuvaj. Vakat je da se i ođe počne mijenjati. Da ljudi uče kako je u svijet. Pazi od mene da počne ta nauka. Spavaj, Blagoje, spavaj. Pušti me da snujem. Slušaj, Marice, ovi način. Valja li vako da otpočne zdravicu? U ovu kuću vrata su svakom širom otvorena. To je baš dobro. Nije, gdje dobro? Ovo ispade da ih ne zaključavaju. Vako ću. Poštovani domaćine i dragi nam gosti. Je, to je najbolje. A je li sažeto? Ne ono. To da ti znaš šta je sažet. E, Boga mi, ne mogu sad više misliti. Pa ćeš jutra, mene se pred ručak odvrze. Ajmo, ajmo da liječemo. E, ako si ti mene, Marice, djevolju slušala, Gospod me ubije. Svuroj si mi pričao o jelima. Ništa me ne slušaš. Slabo i ti i meni. Svoja prilika, nema nam odbrane. Izgleda da nema. Aj, kad je tako, vidimo se potlje. Doći ću, ne boj se. Znam ja da ću to znam. E, svaka čast, Lizori. Bogo mi izdrža. Ne motaj se, Blagoje, po kući, nešto ćeš mi slomiti. E, i to ćeš nastaviti. Kako da ne? Ha, kaka će gužba bit nastala, ovo je za priču. E, ne daj Bože da ko zapne, troje će poginut. Sluti, Blagoje, sluti. E, i to ćeš nastaviti. To je važno. A nama ne ostane ništa u kuću što nije nastalo. Odo ja pre kuću da ne gledam čudo. Pred kakvu kuću dođi da mi pomogneš da šenemo kredenac? Aj! Op! Opa! Šetate kredenac? E, šetamo, djede, mi to prije kave. Šetajte. Vas da javetnik. Čekaj, čekaj. Gdje si ti to spavao? Nijesam spavao. No smo ja i Gajo potpisali kapitulaciju. Rekog li ja da će on popuštit? E, neće u ovu kuću niko popuštit, no crni Blagoje.
E, znači, ovako. Viljušku držim u lijevu ruku. Ovako. Dobro. A supu srčem iz dubokog pljata. A iz ovoga prije koga jede meso. E, dobro. Ne spomeni, djede, jesam li ti rekao? Evo, tačno, 10 do 2. Sad, kod nekog jes, kod nekog nije. Djede, šta je Gajo? Voli mi pridržat pitu, da se ne okliza. A hoću, čoče, rekao sam ti, hoću. Znaš šta bi trebalo, Blagoje, a da gosti ne zamjere? Trebalo bi ti i džed da sačekate gosta pred kuću. Red je. Ajmo, džede, kad je red, ajde. Ajde. E, da li ga Blagoje? Ne tako mi Boga. Kako nema, treba da je već tu. Može bi da treba, ali ga evo nema. Gledaj malo bolje, Blagoje, oladi se supa. A gledam, Vido, gledam. E, da li ga Blagoje? E, ne tako mi Boga. Kako nema, ljudi su nevrozni. E da be, Bogom, i nevrozan sam i ja. E. Ček, ček. Evo, neko ide. O, hvala Svevišnjemu. A ko je ono, džede? Ti najdalje vidiš. Evo ga. Ono je... Ono je... Ovo je Mijajlo. A kaki sad Mijajlo? Pogledaj ti kaki. Blagoje, poruka. Dade mi je Kića. On će Zeru zadotiti. Kraj ti je prelep, lepši nego more. Nisam mogao da svratim, nije bilo usput. Usput. Svima pozdrav. Relj. Što piše Blago? Ne smijem ti reći. Više čovječe. Evo ti to pročitaj. Je li počeo ručat? Ja presvisko ko gladi. Kako počeo, Mijajlo? Čekali smo baš tebe. Evo, pitaj sve. E, čekali smo čovjeka
koji Viljušku drži ulijevu ruku. I ko je mogao doći? No ti, pa je tako? Ili si kolke veliki gospodin? Da je to o sebe? Ajte, ajte! Ajte, olazi se ruku. Thank you.